Nekada davno u šumi živjela su tri praseta. Jednoga dana rešili su da krenu u svet i nađu neko lepo mesto gde će svako sebi da sagradi kućicu. Ubrzo su našli prelepo mesto koje se svoj trojici svidelo. Ja ću da sagradim sebi ovde kućicu. Ovo mesto je kao iz bajke. Ja bih želeo da živim ovde do kraja života. Prvo prase je bilo jako lenjo. Sa malo truda sagradilo je kuću od slame. Moja kuća je najlepša. Ni drugo prase nije bilo ništa vrednije. Sa malo truda sagradilo je kuću od drveta. Moja kuća je najveća. Treće prase je bilo najvrednije. Sa puno truda sagradilo je kuću od cigla. Moja kuća je najčvršća. Jednoga dana pojavio se strašni vuk i otišao kod prvog praseta koji je imao kuću od slame. Prasence, otvaraj! Neću, jer ćeš da me pojedeš. Ali ako ne otvoriš, ja ću duvati, duvati i srušit ću ti kuću. Ali prasence se nije obaziralo na upozorenje vuka i nije želelo da mu otvori vrata. To je jako razljutilo vuka. On je uzeo vazduh i duvao, duvao i duvao sve dok mu nije srušio kućicu od slame. Prasence je brzo pobeglo kod svog brata koji je sagradio kuću od drveta. Ali vuk je i tamo ubrzo stigao. Prasići, otvarajte! Nećemo jer će da nas pojedeš. Ali ako ne otvorite, ja ću duvati i duvati i srušit ću vam kuću. Ali prasići se nisu obazirali na upozorenje vuka i nisu želeli da mu otvore vrata. Vuk se naljutio, uzeo je vazduh i duvao, duvao i duvao sve dok nije srušio i kućicu od drveta. Prasići su uspeli u poslednji čas da pobegnu kod trećeg prasenceta koji imao kuću od cigle. Ali vuk je i tamo ubrzo stigao. Ne plašite se, braćo, moja kuća je najčvršća. Prasići, otvarajte! Nećemo, jer ćeš da nas pojedeš. Ali ako ne otvorite, ja ću duvati i duvati i srušit ću vam kuću. Prasići se nisu obazirali na vuka i nisu želeli da mu otvore vrata. Vuka je opet to razljutilo. Uzeo je vazduh i duvao, duvao i duvao, ali nikako nije mogao da sruši kuću od cigle. Brzo je došao na jedan lukav plan. Spustit ću se niz odžak, ući ću u kuću i pojšću sva tri praseta. Međutim, prasići su shvatili što želi vuk da uradi i brzo su se setili kako da ga pobede. Uzeli su brzo lonac sa vrelom vodom i stavili ga na vatru. Tako da vuk, kada se spuštao niz odžak, upao je u lonac sa vrelom vodom. Opekao se i je učući je pobegao iz kuće i više se nikada nije vratio. A prasići su nastavili da žive u kućici od cigle, srećni do kraja života.